Da li gledaš na istok ili na zapad? Evropska unija je i na istoku i na zapadu Srbije. Ako se ne baviš geopolitikom, nego gledaš svoja posla, da li znaš da... Apsolutno najveću finansijsku podršku Srbija dobija od Evropske unije. Do sada Srbija je dobila više od 3 milijarde evra bespovratne pomoći od Evropske unije. To je više nego 75% ukupne pomoći koju je primila naša zemlja. Evropska investiciona banka finansira izgradnju i obnovu puteva, škola, bolnica i ustanova kulture u Srbiji u vrednosti od 4,3 milijarde evra. Evropska unija je najveći trgovinski partner Srbije sa udelom od 63% od ukupnog izvoza i uvoza. Izvoz srpskih proizvoda u Evropsku uniju porastao je 125% od 2009. godine. Ukratko, Srbija je najveći korisnik sredstava Evropske unije na Zapadnom Balkanu. Sve novije članice svestrano su napredovale od ulaska u Evropsku uniju. Ekonomija Slovačke porasla je 60% od učlanjenja 2004. godine. 72% građana Slovenije smatra da je njihova zemlja imala koristi od pristupanja Evropskoj uniji. Ako gledaš svoja posla, onda gledaš u pravcu Evropske unije.